Zahvaljujem, predsedniče. Mogu da nastavim? Mogu. A ja sad ne znam, predsedniče, kakva vrsta je ovde zbunjenosti ili nerazumevanja ili čak možda neka vrsta šizofrenije kod prethodnog govornika, jer ako ste ga pažljivo slušali, a ja sam ga pažljivo slušao, on je svoje izlaganje započeo sa time da snažno podržava predlog formiranja anketnog odbora. I to sve nije problem, i mi ga podržavamo. Međutim, šta je problem? Na listi govornika za ovu tačku dnevnog reda, Dalibor Jekić, prethodni govornik, se izjasnio da je protiv ovog predloga. Dakle, i ovde lepo piše i svi to možete da vidite. Dalibor Jekić, poslanička grupa Ujedinjeni, protiv formiranja anketnog odbora, a u svom govoru u prvoj rečenici kaže kako snažno podržava ovu ideju formiranja anketnog odbora. Ako to nije politička šizofrenija, ja stvarno ne znam šta je. Međutim, ono zbog čega sam reagovao, to je da je stigla optužba s njihove strane da mi dižemo tenziju. Mi dižemo tenziju. Stvarno. Što bi rekao jedan vaš lider. Stvarno. Mi dižemo tenziju. Pa li mi pozivamo na ubistvo predsednika ili vi? Pa li mi pozivamo da se jure ljudi po ulici danima, nedeljama, da ćemo plivati i tako dalje? Pa li mi pozivamo na vešala ili vi? Je li ovo sa vašeg skupa ili sa našeg skupa? Jer su svakodnevne pretnje i najgore vulgarnosti, dakle, i Vučiću, i njegovoj porodici, i sinu Danilu, da ne čitam sada sve ono što smo, nažalost, juče ovde govorili, ili to dolazi sa vaše strane, dakle. I mi dižemo tenzije. I ja vas molim, predsedniče, da iskoristite vaše pravo da u narednom obraćanju ljudi koji govore preko puta mene, obratite pažnju na ovakve, da kažem, nebuloze i da reagujete u skladu sa poslanikom. Zahvaljujem.